U momentu izbijanja požara u kući porodice Kovač na sreću nikog nije bilo. Uprkos brzoj intervenciji vatrogasne ekipe i policije, nažalost, ništa od imovine nije moglo da se spase. Iako još nije utvrđen tačan uzrok požara, sumnja se na kvar na instalacijama. Mi dok smo dostigli ovamo, tu nadomak te 7. ulice, dok smo stigli ovde, to je buknuo plamen izrazito jakim snagom, što se kaže, ono, tako da nismo uspeli ništa da odradimo. U tom trenutku nas je sve velika panika nas obuhvatila. Mislim da imam ja 12 unučadi moji, tako da kad za njih živim i radim, tako da. Pa smo mislili da su deca unutra i to još veću paniku smo doživjeli svi. Verite, ja u tom momentu mi se noge ocekle, nisam znao u tom momentu gde se nalazim i sve to, tako da. Međutim, prijatelje moji priskoče tu koji mi je adekvatno pomogao i razbio prozor, tako ušao čovjek unutra, međutim djece nije ništa, nije bilo unutra. Zahvaljujući komšijama, prijateljima i predstavnicima mesne zajednice, članovi porodice Kovač trenutno imaju gde da spavaju i obezbeđen im je obrok, ali su svi saglasni da se što pre mora naći trajnije rešenje. Mi smo ovoma dali salu mesne zajednice gde se danas ta porodica nalazi. To je 5 članova porodice, ima oko 30 njih ukupno članova, dece male i šta ja znam. Pomogla mi ova Dragana Dimitrov iz biblioteke, pošto ona ima kupatilo i šta ja znam, došla je odmah i danas se ta hrana deli, koja treba se deli siromašnjom od 26 porcija, preusmerila je sve da se dale, isključivo porodici Kovač, mesna zajednica će tražiti da se to pojača. Šušakov je pozvao sve sugrađane i institucije koji na bilo koji način mogu da pomognu porodici Kovač da dođu u prostorije mesne zajednice Šangaj ili da se jave na broj telefona 652 0152.